ja sam ovde u jednoj maloj prostoriji, ostalom nisu mi ovo prvi izbori, ovde se uvek glasalo birački odbor i ovde dosta mladih ljudi, što je nešto što je zaista dobro. Evo predsjednika, dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Slaviša Tošić. Pustite glas, predsjedniče, da vas čujemo, tako? Slaviša Tošić. Kakva je situacija, koliko je upisanih birača? Pa upisanih imamo 124, trenutno je 53 izašlo na glasanju. Do večera se nadamo da će još izaći njih na glasanje. Kad izlaze Trnjanci da glasaju? Posle ručka, negde predvečer? Pa najverovatnije, posle ručka, malo da im se slegne. Sad su u polju ili? Pa sigurno su malo i po poljoprivreda i tako dalje. I onda čekaju učinci malo. A ovde je mlad svet, kako se slažete, sve u redu? Pa dogovaramo se tamo posle. Je tako? Dogovarate se, pa kako predsednik kaže? Ne, to je, kod nas je uvijek dogovor na prvom mestu, pa sve ostalo. Šta kaže praksa odnosno na ranije, ali sad manje broj izašao odnosno na ranije izbori ili ste tu negde? U ovo vreme? Ne znam, ja sam sad prvi put ovde na izborima predsednik, tako da ne znam prethodnih glasanja kakva je situacija bila. Ovde ima dosta staračkih domaćinstava, ili bilo oni koji nisu mogli da dođu? Pa bilo je samo prijavljeno jedno domaćinstvo, jedna žena, znači to smo obavili glasanje. Bili ste kod nje? Bili smo kod nje, obavili smo glasanje i to je to. Dobro, sve drugo je u redu. Pa kao što vidite i sad... Sloga vlada među vama. Na ovome. Da. Dobro, hvala i neka se sreću. Hvala vama, prijatno.